Grad harmonije je ceo univerzum. Sve ima svoju harmoniju i svoju vibraciju. Nekako muziku doživljavam kao tu božansku iskru koju nam je Gospod dao da možemo da izrazimo ono što u sebi nosimo. Ono što je mene ovde najviše diralo, to je bila ta muzika koju je on izvodio i ta energija koja se počela širiti. Mi smo deo svemira. Sve to kod nas ima, samo ne znamo, nismo svesni. Ako je ta vibracija pravilna, ljudi će ući u rezonanciju sa tim vibracijama, bit će i bolje zdravlje, i bolje raspoloženje. Sinergiji sa zvukom iz prirode, prvo moraš da čuješ svoj zvuk i to treba znači da prepoznaš sebe u sebi. On je to proučavao kako da to svede u pojam i u praktično neko dejstvo da mi shvatimo da to ima, samo nismo obratili pažnju. Rekla bih da je ovo prostor gde je konačno moja duša, moje biće pronašlo dom. Imam zaista priliku onako duhovno da se povežem sa sobom i da osetim mir. Šta je ovo zapravo poruka i Vladina i Lucina nama svima i našim pokolenjima da se resetujemo i da krenemo ponovo iz početka u nadi da ćemo biti generacije za nas mnogo bolje nego što smo mi.